Vidi, mi smo ti prvo si dobila sat. Ovo je jedan ručni sat. Ručni, to je firma Kvarc. Čekajte da mi niste nešto poturili. Ono što se pisalo, ponovljamo, sat 30.000 eura. Evo jedan sat 30.000 eura. Kakav Peković, kakav NBA, bre. Kočenje i sat 30.000 eura. Vidi, ja uzela sat od drugarice. Da? I bilo neko slikanje, evo sad javno da kažem. Da? Znači, uzela, slikala torta. Se. Torta, uzela, molim slikala te. Se i vratila joj sat. Eto, i novinari. I krenuli natpisi. Tako to uvijek ide. Ali kako ovaj meni? Sat sam sama sebi kupila. Znaš šta meni interesuje? A ovaj sam od vas dobila. To je se od nas. Znaš kako meni interesuje? Kako meni nikad niko nije u životu stavio sat od 30.000 eura i uslikao me? Pa nisi uzem, retko se dešava, možemo priznati, da. Znači, evo, ja ću ti pozdraviti. Hoćeš li? Hoćeš. Imamo drugi popor. Nemoj da mi nešto izlepi. Neće, neće, neće. Ajde, beži tamo. Neće je lično, tako neko. Ovo je torta. Torta sa... Nemojte, molim se. Evo, ja ću je uzeti, gledaj. Noga. Ovo je torta... Noga Goge Sekulić. Noga Goge Sekulić. Kamera. E. Samo pazi da ne... Jer nemoj, ako, ne to, onda... čekajte, pa nemoj da mi pokvoriš to. Neću. Neće, neće. Ja, samo pazi da ne iskoriš od nešto, neće. Neću da mi izleti nešto. Neće, neće. Neće, tu je pa, noga, to vidi si mi ti poklonio, jel? Naravno.